Mujo i Haso sede u kafani i piju. Haso pita: Mujo, što ti je fata rekla kad si sinoć došao pijan? Mujo odmahne rukom: Ma ništa. Haso se začudi. Stvarno ništa? Mujo se nasmeje. Pa dobro, kad bolje razmislim, rekla je 3 rečenice. Prva je bila: ti nisi normalan. Druga: ovo je zadnji put. A treća je trajala do 3 ujutro. Profesor pita studenta na ispitu: Mladiću, šta biste uradili kad biste imali 2 miliona evra? Student odgovori: Pa, profesore, prvo bih vratio sve dugove. Profesor klimne glavom. A ostatak? Student odmahne rukom. Ostatak neka čeka, polako ću vraćati. Leži Crnogorac u hladu pod smokvom, a žena mu viče iz dvorišta: Ajde, radi nešto, makar mi donesi vode. On odgovara bez da pomeri glavu: A što će ti voda kad imaš vino? Pa da operem suđe. Crnogorac joj lenjo dobaci: žena, što ne pereš vinom, da makar sudovi budu veseli. Došao Mujo kod doktora i žali se: Doktore, sve me boli gdje god dotaknem, tu je bol. Pokaže prstom na čelo: Au! Na stomak: Au! Na nogu: Jau! Doktor ga pogleda i kaže: Mujo bolan, pa nije ti celo telo bolesno, nego si slomio prst. Perica dođe iz škole i kaže mami: Mama, dobio sam 5 iz matematike. Mama sva srećna: Bravo, sine, kako si to uspio? Perica se nasmeje: Pa lako, pitali su me koliko je 7 puta 8. Ja rekao 56, a učiteljica kaže: Svaka čast, Perice, samo nisam pitala tebe. Sjede 2 Crnogorca na obali i gledaju u more. Jedan kaže: Zamisli, brate, da sad ispliva bure puno vina. Drugi odmahne glavom: bilo bi muke. Prvi ga zbunjeno pogleda: Kakve muke? Drugi uzdahne: Pa, morali bismo da ustanemo i dohvatimo ga. Svi znamo da je život pun ozbiljnih stvari: računi, posao, problemi. A gde je tu smeh? Ako ti je ovaj vic pokazao da osmeh i dalje može da pobedi ozbiljnost, onda znaš šta ti je činiti. Klikni pretplati se i daj sebi priliku da svaki dan bude bar malo lakši i veseliji. Fata došla kod ginekologa. Doktor je pregleda i kaže: Gospođo, vi ste u 2. stanju. Fata začuđeno: A u kakvom sam bila 1? Mali Ivica pita tatu: Tata, šta znači to političar? Tata se zamisli i kaže: Znaš, sine, ja radim da bi nas sve izdržavao. Mama raspoređuje novac, baka sve kontroliše. Ti si budućnost, a mala sestra je narod. Ivica klimne glavom: A političar? Tata se nasmije: To sam ti ja, sve obećavam, a drugi rade. Haso priča Muđi: Zamisli, sinoć sam ženi rekao da želim malo mira i tišine. Mujo pita: I šta ti je rekla? Haso tužno odgovori: Ništa, ali sad mi već 3 dana ne priča. Dolazi čovjek kod advokata i pita: Koliko naplaćujete za pravni savjet? Advokat: 100 evra za 3 pitanja. Čovjek ga gleda u čudu: Nije li to skupo? Advokat mirno odgovori: Jeste. A koje je vaše 3. pitanje? Jednog dana Crnogorac odluči da se zaposli u fabrici. Dolazi na razgovor za posao, a direktor ga pita: Dobro, kaži ti meni, šta znaš da radiš? Crnogorac ga pogleda poluzatvorenih očiju. Pa, znam da ležim, znam da odmaram, a mogu i da gledam kako drugi rade. Direktor se nasmije, misleći da je šala, pa kaže: Hajde dobro, primit ćemo te probno.
Dođe Crnogorac sljedećeg dana u fabriku, legne na paletu i posmatra radnike. Prolazi šef s mene i pita: a što ti ne radiš ništa? On se protegne. Pa rekli su mi da sam na probnom radu, a ja sad probam da li mogu da izdržim ovakav tempo. Nakon nedjelju dana zovu ga opet u kancelariju. Direktor kaže: slušaj, svi se žale da ništa ne radiš. Crnogorac mirno odgovori: a što bih radio kad svi vi radite umjesto mene? Ja samo kontrolišem da li je sve u redu. Direktor ga ljutito izbaci iz firme. Vraća se on kući, žena ga pita: i kako je bilo? On zjevne: pa, trajalo predugo. Umorio sam se od tog probnog rada. Sad mi treba ozbiljan odmor. Sede dva penzionera u parku. Prvi kaže: ja svako jutro u 7 sati idem u WC. Drugi ga pogleda i reče: pa to je odlično, sve radi kako treba. Prvi odmahne glavom: da, ali problem je što se ja budim tek u 8. U kafani Mujo gleda TV. Na ekranu vest: jedan muškarac prevario svoju ženu sa najboljom prijateljicom. Mujo se nasmeje i kaže: Fato, vidiš li, ima i gorih od mene. Fata ga pogleda ispod oka: samo čekam da i tvoje ime pročitam u vestima. Dolazi Crnogorac u Njemačku da radi. Posle 3 dana vraća se kući. Pitaju ga prijatelji: što si se vratio, zar ti nije bilo dobro? On se protegne: ma nije to za mene, oni tamo ujutro u 6 već svi rade. Na svadbi kum drži govor. Brak je kao pevajuća ptica u kavezu. Oni s polja žele da uđu, a oni unutra žele da izađu. Mladoženja se nasmeje i šapne mladi: a ti i ja, draga, bit ćemo prvi koji ćemo naučiti pticu da svira harmoniku. Učiteljica pita Pericu: koja je najbrža stvar na svetu? Perica digne ruku: misao. Učiteljica se obraduje: bravo, Perice. Perica klimne: da, sinoć sam bio u WC-u i pre nego što sam upalio svetlo, sve je bilo gotovo. Mujo i Haso krenuli na pecanje. Spakovali oni hljeb, kobasice, rakiju, sve što treba. Dođu na rijeku, zabace štapove i čekaju. Prolazi sat, 2, 3, ništa ne grize. Haso postaje nervozan: Mujo, bolan, jel ti siguran da ovdje ima ribe? Mujo smireno: ma ima, bre, jučer sam pričao s jednim ribarom. Rekao je da je ulovio soma od 10 kila. Sjednu oni opet, natoče po čašicu, pojedu kobasicu, kad odjednom štap se savija. Mujo skače, vuče, poteže, a Haso viče: drži, Mujo, ovo je sigurno kapitalac. Mujo se muči, poteže 5 minuta, 10 minuta, znoj curi, ljudi se već okupljaju da gledaju. Najzad izvuče on, stari čajnik pun mulja. Haso ga pogleda, pa prasne u smijeh. Au, Mujo, pa ti si jedini ribar na svetu koji je izvukao toplu vodu. Mujo briše čelo i mrmlja: nema veze, jarane, bar ćemo imati čaj dok čekamo ribu. Zamisli koliko bi ti dan bio lepši kada bi svaki put kad upališ telefon video notifikaciju koja ti donosi osmeh. To nije san, to je pretplata. Jedan klik i svaki put kad objavimo novi vic, tvoj dan odmah postaje bolji.